Doći će i taj trenutak. Sad imamo mi neki naš drugi trenutak. Nepismenost je svuda oko nas. Na ulazima u prodavnice, na raznim plakatima, u domovima zdravlja, na gotovo svakom javnom mestu i bombardovani smo tim pravopisnim greškama. Možda su razlog tome loše škole, možda brzina, jel te, ne obraćate pažnju šta pišete, možda mediji, a možda i nešto treće, teško je reći i bilo koga optužiti, ali ono što je sigurno je da se baš i ne radi na tome da se malo opismenimo i mi se ne trudimo, nažalost. Evo ovih dana, pošto smo mi stalno na fejsu, jel te, ovdje na radiju, tamo provodimo puno vremena, najčešće u statusima se pojavljaju u posljednje vreme taj famozni glagol sumnjati. E pa nije sumnjati, nego sumnjati. Ljudi, molim vas, hajde da za vjekova naučimo da se piše i kaže sumnjati. Znači nj kao njuška, ne lj kao ljuljaška. Eto. Šta nas još nervira? Evo Jelenu nervira najviše jel i jer. Međutim, mene nervira i kad neko jel napiše zajedno. Znači mora da piše je, pa l, razmak, pa l, apostrof. Da li vi primećujete takve stvari? Šta je ono što vas nervira i da poželite nekoga da pozovete u trenutku kad vam pošalje poruku i da mu kažete slušaj čovječe, ne piše se, ne znam, zajedno, nego odvojeno pišite nam na našoj Facebook stranici Radio Indeks. Radio